da se vratim još jednom na politiku. Mislim da bi, ne govorimo o opoziciji, ne govorimo o običnom čoveku, da bi običan čovek morao da bude kritičar režima, da bude kritičar ovoga što ga okružuje. Da bi to bilo neophodno. A da bi vlast i taj čovek koji je na vlasti, da bi vlast morala da bude pogružena zato što je moja sudbina u njenim rukama. A mi svi znamo da mi se baš ne razlikujemo toliko da bi sudbina jednog čoveka bila, hiljada ljudi bila u rukama jednog čoveka.